Ljudi moji, pre nego što krenemo u još jednu epizodu iz serijala hashtag obiđi Srbiju sa Jonom, ja moram da izjavim da nas neko uročio, zato što smo slatki, preslatki, najslađi, duše ja, Ivan, kom si, kom sam. Nego, ajde, provokuje se pored mene. Nalazimo se u Pirotu, to jest bili smo u Pirotu, se krećemo ka Staroj planini, penjemo se. I rešila sam bila da snimim video o Momčilovom gradu ili Pirotskoj tvrđavi i spremila sam i sjajan uvod. Znate li kako sam se spremila za tu emisiju, znači nemate pojma. Međutim, Pirotska tvrđava je zatvorena, iako me ne postoji informacija na Google, piše da radi svakog radnog dana, čak mislim i vikendom, od 11 do 5. Tako da svaka viga čast vi koju uređujete, to je što treba da uradite, a ne radite ništa, realno. Ali našao sam drugo mesto koje ćemo da posetimo. Ako nam uspe, ako nam ne uspe, ništa, znači prvo zali smo se, strošili smo gorivo jeftino što nas briga, će kupujemo još malo zejtin pa će se na njega vozimo. I to mesto je Jelovičko Vrelo. Priroda je ipak naša stvar, jel te, naš domen. I idemo da vidimo šta nas tamo čeka, ako se usput još nešto ne desi, pojedu nas veverice, radovi na putu, nemam pojma. U svakom slučaju, bit ćete obavešteni svojevremeno da li smo uspeli da dođemo do nečega danas da snimimo. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same. Jelovičko Vrelo se nalazi na oko 30 km daleko od Pirota. Treba vam oko 40 minuta da dođete do njega. Put je uglavnom dobar, ima neke rupe. Ja ne znam odakle volke rupe, znači letovska su bili na Staru planinu. Oni su popravljali put, znači sve vreme, radovi. I opet ima određene delovnice gde put nije popravljen. Znači ja ne znam šta je s ovim ljudima. Nego da se vratim na temu, da biste došli do Jelovičkog Vrela morate da prođete kroz selo Rsovci. I zatim dođete do sela Visočka Ržana i zatim se tu odvajate levo da biste došli do ovog Vrela. Kao što možete da vidite, nismo bili pripremljeni na ove zimske uslove, jer nismo planirali da se penjemo na planinu. Ali ko nas pita? Avanture nas zovu i mi moramo poći. Malo smo onako lagano obučeni, ali sve ćemo da istrpimo, jer sve za dobar snimak i za dobru fotku. Ne žalim ako se preladim bre zbog vas, ljudi moji, idemo! Ne, ne.
Tadam, tadam! I present to you Jelovičko vrelo. Ima voda što je dobro za vrelo i s obzirom kako se danas potrebala situacija, nismo znali čemu da se nadam više, kad ti znaš da me voli. Neću, dobro, ajde, ima još ljudi okolo, ne moraju baš da uživaju svi u mom glasiću besplatno. Sviđa mi se na prvi pogled, inače ovo vrelo se nalazi u blizini Bugarske i to na 730 metara nadmorske visine, ne mogu da proverim, nisam ponela ovaj moj pametan sat, pa da on tačno kaže koliko je to i da li je to u redu, ali će ga računamo da je 730, jesu tako je rekli ljudi pre mene. Šta još mogu da vam kažem o ovom vrelu? Mogu da vam kažem da je to jedan od najjačih izvora na Staroj planini i da je voda vrlo čista, znači to se vidi i uživo, na snimku ćete da vidite, već ste vidjeli u stvari, i da je bogato pastrinkama, rakovima, jer je opšte poznato, nadam se da vam je poznato, da rakovi i pastrinke ima samo u čistu vodu. Ako to niste znali, eto vam, stiklirajte tamo, sad to znate. Vidio ste li kude sam sišla? I šta da vam kažem, osim da se za svaki video ja, lično i personalno, najviše žrtvujem i vam se najviše žrtvuju u kafanu kad idemo. To mu je omiljeni deo svakog snimanja, ali kad treba nešto da se teško radi, gde nije pristupačno, kude se može padne, ako treba se banja, na primjer, to je sve Jovana. Nema. Mozak i srce, operacije i radna snaga, bre. Počne mi da si vozim, znači od ovog Ivana ne znam, znači ne znam šta je s čoveka. Ogreni kameru ono kod mene. Možeš li kuco, maco? Mogu da te došutiram ovdje. Bravo. Ono što je trebalo odmah da vam kažem, dok smo još prolazili pored ove slatke male kućice, plave uglavnom, jeste da se ispred ovog vrela nalazi neko vikend naselje koje je lepo zamišljeno. Da li je nekad radilo kako treba ili ne, ne znam. Sad je, čini mi se, napušteno i niko tu ne bi rekla da dolazi, da sad sedi na noći, zato što nema ni WC-e. Mislim, bukvalno nema ništa, osim ove kućice, unutra ima po jedan krevet i možda neka stalaža i to je to. Ali sve u svemu, stotka za zamisao, baš je onako lepo ko iz neku bajku. To je bilo to što se tiče ovog naselja. Da se vratimo na kraj ovog videa, jer je kraj, znam da vam je teško, znam da patite sada, ali nemojte da se brinete, tu je Jovana, neće ona niđe.
što bi možda i negde otišla, ne mogu od divana, zavezao se za mene, be, ko kamen za nogu, ko nije zatvornici kad im vržu kuglu, tako je on za mene, od njega čovjek ni u WC ne može da ode na miru. Dokle više da lažeš? Ne bacu mi se u odjevu, Ivane. Do? I tako, bilo je neplanirano, u životu ne može sve da se isplanira, mi možemo da pokušavamo, ali nešto iskrsne, nešto ne ide kako treba i zato je uvek lepo da imate neko rezervno rešenje. Imaš neka pesma rezervno rešenje, ali se ne mogu svetiti kako ide, imate sreću. A mogao sam da vam otpevam, ali nije bitno, znači ovaj put imate sreću. Nadam se da vam se svidio video, moja omiljena rečenica. Jelovičko vrelo ste videli, još je sigurno lepše u letnjim danima kad je sve zeleno, mada i sad voda stvarno ostavlja utisak i prečista je, znači neverovatno izgleda, moram da priznam, nisam se baš tome nadala. Okolina je lepa, mislim stara planina, realno, svaka planina je lepa na svoj način, a do sledećeg susreta budite živi, zdravi, dobro i obavezno se subscribe-ujete. Dokle više da pričam, bre, ljudi, nešto vam sporo ide, oko 2000 smo došli nekako na nikud, ajmo, idemo jako do 5000 jer posle je nagradna igra. A pokloni će budu vredni, jer svi znaju, od Gradelicu do Beograd, da tikaš pic, to je Jovana, nije stipsa.